O, bog, to sam ja, Igor Jano. Nakon kad pojedem, idem na meetup s Krunčekom. Trebam još prije toga tuširat se i zalemit ovu stvarčicu od mikrofona. Ne znam koliko se vidi, nije bitno. Trebam zalemit to od mikrofona još prije. I onda sam spreman za ić. Meetup je na Trešnjevci u nekom kafiću. I to je to uglavnom. Nakon toga idemo u Zabok. Biće jebeno. Evo me tu. Lemim ovo sranje. Evo, sad čisto da vidite, evo vam. Znači evo sad ovo trebam ovak tu zalemit. Pa da, ček, ja pokušavam ovo sranje zalemit, ali se ne da. Da, ne lemi se uopće. Zalijepit ću ja to super ljepilo, mak nađem, di ga imam. Krećem na meetup. Data me čeka na parkingu. Spremljene su mi sve stvari za Zabok. Tako da, to je to. Vidimo se u autu. Ništa od javljanja iz auta, već smo tu. Mi još tehnički rješavamo. Si dobro? Bok, kak ste kaj? Tvoji najveći fanovi su došli, jel? Da. Ti veli me. Kao, ajde za dupliciranje screen. Ti reci kad snimaš. Evo, tu sam s Krunčekom. Bok ekipa, kak ste kaj? To vam je jedan odličan vloger od kojeg sam ja naučio snimati vlogove. To jest nisam, da, sam se naučio. Da, tu smo bili sad na meetupu, bilo je baš dosta ljudi, bilo nam je dosta zabavno. Evo vidite, tu su sve ljudi iza nas. To su svi uzvanici od današnje. Bili su tu 100%, evo ja garantiram. Znači sve je bilo dupkom puno, morali smo još stolce iz obližnjeg doma zdravlja uzimat, znači. A gle, mislim, kad je fakat frka, koji znaš da tam ljudi dolaze bez veze, tako da smo digli par tih starčeka i uzeli smo i stolce, tako da mogu se tu ljudi naši sjesti. Mogu smo sljedeći put budemo u školi dolje rađe, tam ima više mjesta. Ja može, u dvorani može. Dogovoreno. Dečki, hvala kaj ste došli. Ništa. Nadam se da ćete doći drugi put isto, kad će biti tak nešto, ne? Sad morate doći ranije da ne stojite u zadnjem redu. A, dobro. Da, i tako. Peace. Dečki, vidimo se. Hvala kaj ste došli. Ništa, vidimo se. Čujamo. Pazite na sebe. Za ovo vreme. Čujemo se. Vidimo se. Ajmo. Ode Krunček. Ostavio nas je sami tu. Ali mi sad idemo po tetu Gitu ili po malog glupog Maka, nisam još siguran, moram pitat tatu. Tada po kog idemo? Po tetu Gitu idemo i onda pićemo za Zabok. Aj bok. Treba si okrenut kameru. Tako da je to dobro. Inače, jesi skužio kako su tu parkirna mjesta, jebote za limuzinu parkirat, ogledno su. Super su mjesta. Daj snimim malo mjesto. Ne, pa dobro, znam, veliko je ono ko bok. 3 mene stanu na mjesto. Nema veze, ono malo ko morko. Jednako su uske, ono pa moraš biti, no. Da. Ali super je. Mislim, evo ti. Kakav je tebi bio meetup, tata? Jesi naučio nešto novo? Pa meni je bilo super meetup, meni je Krunček uvijek onak jako je inspirativan, jako je pozitivan, jako je vesel. Malo pokažem, Tako da super je bilo. Krunček, vrh je. Evo, naš auto. Bog Gita. Jel imaš kaj za reći? Aha. Kaj? Dobro večer.
Ništa ne čuješ. Dobro večer. Sad se čuješ, sad se čuješ. Evo ti jedna mandarina. Daj mi mandarinu. I kako je bilo kod krunčaka. Pa nema jesti s korom, ono. Čuješ? Nije ti to dobro jesti sa korom, sine. Ja znam da ti kad A u kori su svi vitamini, to mi je deda rekao. Bil je bolestan kad se u školi učilo kako se jede mandarina na slovo M i sad jednostavno to ne zna kako se jede i jede s korom, ono. Deda mi je rekao da su vitamini svi u kori. Ali ne, Nije rekao baš od mandarine, ali je rekao općenito da su svi vitamini u kori. Nek me ljudi čudno gledaju dok jedem mandarinu s korom, ne znam zašto. Da, fakat je ono nevjerojatno. Ajde daj pišite da malo to veži se, ugasi snimanje, veži se, idemo, ajde. Okej, aj bok.